Zato što me boli kurac za garderobu. Tako mi kažeš da ja uzimam stvari žene. Da, uzimaš. I moje da, ti uzimaš od Maje. Tako je, evo idem Majo, sad da se obučem da ustaneš, upravo. Da se obučem iz tvojih džakova. Tako to je tvoja je, politika tako. Ovde. Ja, nije ona od mene. Nego šta upravo sa ti tako meni s tom niskobudžetnom inteligencijom? Ma boli ne me bre kurac za tvoju jeftinu bundicu. Nema kafe. Ti si glupa. Uzoruje ti je na iPhone. Uzoruje Stanija. Stvari jedna nema glupača bez mozga. Nema nakazo više, jahačice ima da sediš epokalipce. Sam. Ima sam da nakazo, sedi. Jebali ja te dok ti nisu jesu, mozak izludeli jesu, za pare matorci. Da me jebe, imaš ma, na internetu porniča kako problem, pušiš kuraca, drugi problem, te jebe. Tako je. Znači, pored tvojih tamo istina luksuznih lažem nekih džakuzija. Imaš bolesnice, mene znaš što ličiš mokra pa u faci da me znaš da i sva izvrljana šminka, izvrljana, napušava te bre. Upravo, sram tako je, to si bilo mi rekao, to jeste to si rekao cijeloj kući već. Zadruga 6, tako izvolite, je, molim znate vas, moj gde treba, skinite, ima i prepiski sa matorcima gde im traži pare. A kako za ja znam da je matorac, izvini? A, gole slike kako koje znam slava, da je matorac? Ma, kadar u kadru sa mnom sam želim ja svakako. Ne, nego ti znači, kažem gde te gledaš. Ovde jeftina. Želim kadar jeftina, sa Brendonom, stani bre. Ona bi sponzoruša, hoće da bude, šta je to? Danas dolazi kod mene. Neću, ne mogu. Ne danas mogu dolazi kod mene i seda sa mnom i sa Markom ispred hotela i kaže ja vam smetam. Jesi ti zvezda realiti? Šta ćeš ti pored mene i Marka? Mi nismo zvezde, mi smo nebitni. A ti si nebitni. Ne, samo mi smo nebitni. Samo ti još nisu javili da si ne, glupača. Mi smo nebitni. Ja sam bitna čim sam ovde. Koja fejkira ovde vezu i na kraju ćeš fejkiram vezu. Od okay Marka emocije iskoristiti zarad tvog kadra, da. Drug fejkira. Da, ti mene voliš, to je tvoj problem. I bavit ćemo se tom temom i Marko, jebo Marko, te ne voli, to mi je glavni problem tvoj. Znaš. Nije, njemu je problem što je on danas došao iz vređu Marka. On je rekao da ga ne interesuje naš odnos, da rešavam ja to s tobom. Boga mi što mi je rekao da imam u pub onda. Ne, nego si ga ti zvala u pub prostakušo. Ja se kunem da nisam zvala, ali tebi neću jeftina da se kunem. Jeftina, ne, nisam ga zvala, nego sam rekla vas pet osoba, jeftina, on ne voli, ja moram prostakušo da balansiram. Od sada neću koja nisam sa vas pet da se družim. Breza, ne voli čizme tebe, ne voli, ne su, ugovara petu seks, ne mogu bre, da sedim sa nekim matorcima. Ima, snimao je lik, ne zna da je snimao, napravili joj foru u nekom apartmanu, šta li je, džakuziju. Dogovarala ono seksa nije da joj se kupe neke čizme. I to Louis Vuitton, molim te, samo isključivo. I snimali je, postavljena kamera, ne zna da su je snimali. Isključivo, neću znaš samo za Louis Vuitton. Znaš na šta liči. Razmrljena šminka, ovi je drpaju. Da, čekaj, sam na onom sajtu što je i Sanja usta na tom sajtu znači, isom. Znači, haos. Ja, pa si je se molio, pa si je molio. Ona se dere tamo, smeje se. Ma nema veze, čoveče, Boži. Raščupana, on ima problem. Kosa. Moram da popijem kafu s dečkom, nemam sad vremena za raspravu. Tamo. Ma ono, jeftinoća teška. Čekaj da se obučem pa da te, pa da te ponovo. Znači, beži bre, ja te branim ovde od svih sam, ljudi. Jer mi te bilo žao, devojko. Žao mi te, jao, hvala bila Bogu, od sutra dobra više možeš da navališ, od sutra jako. Brendone, od sutra možeš jako. Tamo za pare da mi se kurčiš. O jeli bogati. Ma teraj se bre u hvala pičku Bogu materinu, hvala raspadu Bogu jedan. Takođe, takođe, nemoj sa mnom više ujutru da sediš, ma da piješ kafu. Ma ko će, bre, da sedi sa histeričnom razjebanom sponzorušom? Nemoj, niko neće da sedi. Ja sedim niko, gde ljubavi sedim. Dolaziš ma meni i pitaš da mi se da li ja smetam. Jebali su te za ne pare. Ne smetaš. Gurali ne su ti ruku u ne pičku. Ne smetaš, hvala dovde Bogu da jesu. Gurali neka ruku su, pičku tako, tek će. Znači, tek raspadu, vidi na šta ličiš u vicu. Popuna si bora, imaš jeftine obrve. Volim, imaš ljubav nakaznu facu koja hačica je pokalipce. Jutro si igrao sa mnom ovde na kameri, znači strašno. Zato što si mi strašno drugarica za poneti. Drugarica da za poneti? Da, jel bila. To onda znači da više, više ne pijemo kafu? Više nisi ni to. Više ne jer si kafu postala kurac. Hvala Bogu. Ti da se na mene dereš već treći put iz čista mira. Ulazim u zadrugu sedam. Možeš da prođeš još gore nego što se slažeš sa Majom. Slažeš li se ti? Odgovori mi! Slažeš li se ti? Da postanem šmoj, slažeš li se ti? Odgovori mi, slažeš li se ti? Da postanem tvoj? Slađo, slušaj ovako, Brendone,
Jeftina lakrdija. Zadruga 6. Nemoj da uzimaš bunde! Slađa je Maja i jeftina lakrdija. Kad sam ja jeftina! U zadruzi 7. Ulazi Slađa da rasturi brak. Kao Maja u zadruzi 3. U zadruzi 8. Ali se ja rasturila brak, oni odlepili za... Tako je, bre, čeka! U zadruzi 7 čisto da odlepi neko za Maju. Slađamo ženjen. I kreće era od Slađinog realitija. Jao! Era Slađinog realitija. Razumeš, draga moja? Slažeš li se ti? Odgovore mi.